Srbija krajem 12. veka. Veliki župan Stefan Nemanja ima tri sina, Vukana, Stefana Nemanjića i Raska. Ko će biti njegov naslednik? Rasko, šta bi volao da budeš? Mi služimo Bogu i dato nam je da upravljamo ovom zemljom. I ti ćeš, Rasko, da se baviš ovim poslom. Ja sam najstariji i ja ću naslediti našeg oca na vlasti. Tako je pravedno. Ako tako odluči naš otac, tako će biti. Sve se zna. Postoji redosled u nasleđivanju. Ti, Rastko, ćeš upravljati nekom malom teritorijom i bit ćeš moj vazal. Rastko je najmlađi sin i treba da se ženi. Možda će biti veliki župan. Govore da je mudar i obrazovan. Hajde da vidimo ko je bolji u borbi. Biraj oružje, Rasko. Možda ćeš biti gospodar i moraš umeti da se boriš. Ostavi knjigu. Bolje da se prilagodiš viteškom životu. Biti gospodar, mnogo iskušenja. Svi ti se ulizuju. Uvek moraš da prepoznaš ko je iskren, a ko laže. Ali lepo je biti vlast. Živiš raskošno. Zar nije bolje skromno, ali imati smirenost i život i podariti Bogu? Zar ćeš se žrtvovati i živeti u manastiru? Bez žene, bogatstva, moliti se. Rasko, razmisli. Ko udara tako pozno u dubini noćnog mira, na kapiji zatvorenoj Svetogorskog manastira? Već je prošlo tavno veče i nema se ponoć hvata. Sedi, oci, kaluđeri, otvorite mi teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, a odmora slabe noge. Klonulo je moje telo, umorne su moje noge, ali je krepka volja moja što me noća s vama vodi. Da posvetim život rodu, otadžbini i slobodi. Prezreo sam carske dvore, carsku krunu i porfiru. I sad evo, svetlo stražim ja u skromnome manastiru. Otvorte mi, časni oci, manastirska teška vrata i primite carskog sina kao najmlađeg svog brata. Zaškripaše teška vrata, a na njima sova prnu. Iskreštanjem razvi krila i skloni se u noć crnu. A na pragu hrama svetog, gde se Božje ime slavi, s buktinjom upaljenom nastojnik se otac javi. On buktinju gore diže iznad svoje glave svete i ugleda čudeći se bezazleno bosu dete. Visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac uze, poljubi mu čelo bledo i kroz suze on prošapta. Primamo te, milo čedo.